Na ova tri turnira pokazali ste veoma dobar nivo znanja u rugby 7. Htio bih da se zahvalim i trenerima i ljudima koji su učestvovali u organizaciji, klubovima, sudijama. Hvala, hvala. Delegatima. Zbacite ovog malog u beloj majici, molim vas. Sad ću da pročitam plasman ekipa koje su prisutne ovde zato što se svi zaslužuju da se prozovu danas. Ukupno četvrto mesto je ostvarila rugby klub Čelik i pozdravimo ih. Hvala vam. Treće mesto u Srbiji, kupu Srbije, osvojila ekipa iz Kruševca. Drugo mesto u kupu Srbije osvojila je ekipa Borca iz Trnava. Prvo mesto i kup Srbije osvojila ekipa Rad. Oh, boy.